Ajde, čekaj Mirko. Eh, da sam malo mlađi, al da mi je pametova. Pa da mogu život da počnem iznova. Bravo, bravo, svaka čast. Bravo, čekaj Mirko. Idemo sada u novu radnu akciju. Dalje, što bi se reklo, da ispravim ovu devetku, čika Mirko. Okej, okay, da, da. Okej, možda to nešto preko veze. Sad ćemo da vidimo, ne znam, ja ne mogu da unaprijed da dajem ocene. Ali sam strogi prema vašim radnicima? Ne, u životu nikad nisam. Samo prema meni? Nije, ja, i prema Aleksandri sam baš slab. Dao sam devetku, desetku, sad mislim da će ovo da ispuniš za desetku. Ajde. Misli, misli. Dobro, čika Rade. Čika Mirko, inače. Čika Mirko. A nije zbunjujuće priroda zvuka, a nije. Pa dobro, Rade, Mirko, tu smo. Da, to je, da, to je to, izvoli, dobro, ajde, dobro. Ajde da mi prijeli. Aleksandra, Aleksandra, ajde da prijeli da ima. Evo, ovo je, jao, što ste dodelili lepog radnika i mladog. Čekaj, Mirko, mi kažeš šta treba da radimo. A to ćeš ti da radiš, ja ću samo da gledam i da pričam. Ne vam ja ne smetam, o, dobro. Sve, okej, okay. Možeš da mi objasniš šta se ovde radi, znači šta treba? Evo, stavim ovdje. Ovde, ovde, namaže si rupu. Ajde. Da? Otvor, daj da. Da. Treba neki ključ za, da zatvoji ili ne? Treba. Treba, pa gdje ti je? Da. Sve me šalju negde u šahte, WC šolje. Jesi se ti malo zbunio zbog ovako lepe izgodne radnice? Evo ovako. Ja sam kako? Ne, ne, kaže, ne. Ne, ne. Dobro. Ja bih rekla da da, ali ajde. Šta treba da radim, izvini? Samo da gledam. I? I gotovo da se šolja? A sad samo treba se staviti. Nisi dobro zavrtao, mora da se... To je to, a? Bravo. Na meštanje WC šolje, sanitarija, ovaj, bilo mi je smešno, zato što je se onaj dečko nekako uplašio i ne znam šta mu je bilo. Ona je rekla, stajalo je tri, četiri tamo majstora, ona je kazala, ovaj mlad. On je došao, što je se zbunio, ne znam, da li zbog njene lepote, šta je tu se, šta se tu dešavalo. Šta da radi? Ali opet se osvojila nagrade za uspešno. A nije mi rekao čeka Mirko koju sam ocenu dobila. A to ćemo posle da ga pitamo, imaš još nešto malo da završiš. Bioeliksir, kompanija, prepostavljam da si čula. Čula sam, da. Dermio krema, detoksikacija organizma, samo čist organizam. Hvala, je zdrav organizam. Hvala. Vrlo važna stvar, da, izbacite divno sve toksine iz organizma. Ostade nama još jedan zadatak. Da. Čika Mirko, pa ne da smo umorne. Video sam, primetio sam. Aleksandra, ostalo mi još ovaj zadnji zadatak. Dosta si dobro položila si, znači, vršila sve zadatke. Šta treba sad, da radi, da uzme, da... Treba pesak, treba da poravnjamo tamo za trotovar. Nek uzme, aj, tako daj Aleksandra. Tako, odlično, tako, baš tako. Daj, tako, još to da završimo taj zadatak. Ništa bez moje pomoći. Pa ne, nije. Ajde, Aleksandra, kreće. Evo. Jesu toliko umorna da ne možda radiš? Jesu. Jako sam. Ali kad vidimo dnevnicu... A pa dnevnicu, ajde, neću vam skidati, ajde. Sve zaboravimo. Mislio sam da prepolovim, ali neću, ajde. Ne. Neću, ne. Zaslužile ste sa radom. Muke moje. Niko ne zna. Niko ne zna. E, to je sad problem. Niti kome. Da pričam ja. Hoćemo da završamo. Moramo da nosimo. 4 sata. Aleksandra. Ajde, mala pauza. Nema pauze, pauza. Ajde, neki Bojana pomogu. Ajde ti na jednu stranu, ja ću na drugu. Neki Bojana, izruči se to mi tamo. Mi onako dođemo kao jedna žena. Ne, kao dve i to ljudski. Izruči. Kuda? Levo, desno? Tu, tamo, iza. U rikverc. Dobro, gdje da izručimo ovo? Pa tu da ravnjamo to. Čekaj da ga malo primaknemo. Aj, još malo, ajde, još nemoj na asfalt. Nema bre, ona sve zna. Ajde, bravo, bravo. Ajde. E, Aleksandra, nema, zaslužila se ovo, zadnja, čista deseta. Može da radi na građevini, a sam ja rekao, Aleksandra, za tebe je mikrofon da pevaš, da budeš. Dobila na kraju čistu desetku. Ja sa zadovoljstvom sam je dao čistu desetku. Tako da nemam komentara na njen rad. Jača sam od tebe. E, sada je vreme da vas još jedan put počastim. Evo, prvo ćemo čika Mirko, jel može? Hvala, da. Hvala. Lukić Tours, jel idete nekada za Beč? Oni imaju savršene autobuske prevoznike. Pa, kad stignem, ima velike obaveze, gradilište, jedno, drugo, treće, tako da.
kada stignete, da, ali zato naši gledalci, ima ih mnogo u Beču. Dobro. I svi dolaze u Beograd, Beč, Beograd, dobro. Beograd, Beč, Lukić Tours. I znate šta je prva asocijacija za Beč? Kugle, Mozart, kugle, Lukić, zna simboliku. Hvala, hvala. Imate ovdje još neke poklone. Hvala najlepše, mnogo ste me oduševili. Hvala na gostoprimstvu. Mnogo vam hvala. I bili ste divni. I vi ste, i vi ste. Nemam reći da iskažem kako ste bile ljubazne, nasmejane. Aleksandre, i ja sam dobila. Jeste. Ti ideš često za Beč, jel tako? Idem često za Beč, samo da im dali ova kesa puna i puna. Puna, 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 Lukić Tours. Zapamtite www.lukictours.com. Ajde, Bojana, malo me prvo... Bojana, sad ću ja da je odvezem u grand produkciju. U grand produkciju. Može, Boki? Doviđenja, vidimo se sljedeće nedelje u isto vrijeme, na isto mjesto sa novom poznatom ličnošću.